Odao ga je bivši prijatelj. Poznato je da Kristijan Golubović ima dvoje dece, sina Lazara sa prvom ženom i ćerkicu Veru koju je dobio pre 5 godina. Međutim, njegov bivši prijatelj tvrdi da Kristijan krije vanbračnu ćerku od 17 godina. Sumnjao da je bivša htela da mu uvali bebu, a posle se pokajao. Prema rečima njegovog prvog komšije sa Konjarnika, gde je Golubović tada živeo, ćerku mu je rodila izvesna Jelena sa kojom je imao kratku aferu pre nego što je otišao u Grčku. Znam Kristijan od kada se doseli u taj kraj. Malo sam mlađi od njega, ali smo se u to vreme mnogo družili. Znam sve njegove devojke iz tog perioda. O mnogima pričali, tu Jelenu nikad ne pominje jer je krila od njega trudnoću. Bila je najbolja devojka u kraju, svi su se ložili na nju. Kristijan je odlepio za njom. Nije mu puno trebalo da je smuva i svi ortaci su mu zavideli. Međutim, posle par meseci veze morao je da ode na godinu dana u Grčku i tada je njihova priča ostala nedorečena. A kad se vratio pun para, ona mu je saopštila da je rodila devojčicu i da je dete njegovo. Bio je u šoku i baš se naljutio što ga nije odmah obavestila da će imati dete, pa je posumnjio da je njegov objašnjava Kikijev komšija Bane i nastavlja. Sećam se da je došao kod mene besan kao ris jer ga je Jelena dovela pred svršen čin. Užasavao se što je lagala i krila da je trudna. Nije znao šta da radi jer dugo nije bio u Beogradu, a ona se bila preselila u drugi kraj grada, pa je niko nije sretao. Naravno, kao što i znate, Kristijan Golubović je trenutni učesnik najpopularnijeg realitija Zadruga 4.